A jebeš to. Ispalo nam je. 5, 4, čekaj malo. 3, 2, 1. Ovo je najbolja ikad bila. Pa niš nisam vidio. Ode u šumu. To je bilo to, hvala. Ajmo tražiti raketu. Ajde, bar sam snimio. Pa ću vidjeti. Pa šta si mi to napravio? Usvinjio. Smijem se poslužiti gorivom, pošto nemamo više staviti. Slobodno. Čekaj, nemamo više raketa, jel? A ne. Nisam predvidio da će tak daleko ići. Gle, niš nisam, i onda još na onu stranu. Da, ja nisam niš vidio. Ja sam vidio kako je ovo... Ja snimam. Ajde. Društvo, obratite pažnju jer ova nema stabilizatore, pa će biti sranja. Šta to znači? Znači da će nekontrolirano letiti. Idemo! Deri! Koliko smo? Koliko smo bara? A 3,5. Daj, doćemo barem 6. Barem bara. Ajmo! 5. Pazi glavu! Još šta bi bilo da imamo krilca? Pazi oči, pazite oči sad! 6. Bože! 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 Pazi! 5, 4, 3, 2, 1. Dobro je bilo. Bravo Bobo! Bravo! Bravo! Dobio sam u oko. Sa gorivom. Hoćemo još. Brzo isprati, to treba. To, divlja, divlja. Odmah ide. Pusti, Pazi. pusti, pusti. 5, 4, 3, 2, 8, 9, 10. Dobra! Bravo! Ne valja ništa bez stabilizatora. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Hoćeš bananu? 6, bome. Na rekordni broj mrtvih. Koliko je bilo? Ajde! 6 i nešto sitno. Dakle, 5, 4, 3, 2 i... Skoro! Skoro si dobili. Super. Dobre. Malo je teška, ipak je malo teška bila. 7,5. Bravo! Evo ga, evo ga! Ide? 5, 4, 3, 2, 1. Glava! Wow. Ovo je bilo dobro. Svaka čast inženjeru. Bravo, Ino. Možemo doma. A?